Доста е било. И само мама, и само мама, моли. Пусти, пусти. Остави мало за после, Сречица. И само мама. Я, не може. Доста. Я, айде. Вече е поодне. Што е лепа слобода. Јо, која слобода? Шећер. Па јесмо побегли, а? И овде решетки. Зашто? Мора, Шећеру. Има лопова. Јел? Еј, комшија Шварцков. Да му се јави. Шваби? Немој. Већ је пито за тебе. Јел? Baš sam glup. Ti glup? O, to ti onaj glavonja puni glavu. A misliš da nisam? Ma ti si za njega mozak. Ne ide ljubi moju pametnu glavu.